Ja sam rođen na Kosovu i Metohiji. Bilo ko od prethodnih ili od ovih vlasti da uradi bilo šta i bilo kakav napredak, mi smo spremni da im čestitamo. Ali nikada se nećemo složiti sa onima koji kažu nisu važne teritorije, mi hoćemo da samo obezbedimo uslove za bolji život Srba na Kosovu i Metohiji. Ti su već davno, koji tako misle, prekršili Ustav i otvoreno izdali Srbe na Kosovu i Metohiji. I često puta čujemo Srba na Kosovu i Metohiji koji kažu nemojte više da nam pomažete. Ali na Kosovu i Metohiji žive Srbi koji kad omrknu ne znaju da li će da osvanu. Ovde u sali je bilo i ima nekoliko poslanika koji su ovde mnogo godina. Ja sam ovde bio i 2007. I pošto su pominjali neke stvari, pobede i poraz, mi možemo da kažemo da u zadnjih 100 godina naš narod nije imao ni jednu pobedu. I može se to obrazložiti. Ali ovde, u ovoj skupštini, gospodo, vi koji se zaklinjete u pregovore i u diplomatiju, doneli ste odluku pre 17-18 godina da ja i neki drugi radimo svoj posao na Kosovu i Metohiji. Znali ste da je to bilo vrlo teško. I mi nikad nismo rekli da smo pobedili, ali vama koji ste sedeli tad ovde i koji danas sedite ovde, stvorili smo uslove da potpišete rezoluciju 1244. Jedini dokument za koji ste mogli da se zakačite. I koji bi danas trebao da bude osnova od koje ne smijete da odstupite. I onda govorite o pobedama i porazima. Danas sve što se radi u Briselu, to je sve poraz koji svojim medijima ovde pretvarate u pobedu. A ja bih, gospodo, ja bih voleo da je sve to drugačije. Do 2009. godine ja sam odlazio na Kosovo i Metohiju. Ja sam rođen u Đakovici, 2007. sam bio i u Prizrenu, i u Đakovici, i u Pećkoj Patrijaršiji, i u Dečanima, i širom Kosova. Danas ne mogu da dođem na taj vaš integrisani prelaz, jer kao što rade Hrvati, tako su i Šiptari za sve ove godine uzeli i popunili svoje kompjutere ljudima, čak običnim ljudima koji su bili policajci, vojnici i koji kad se pojave na tom integrisanom prelazu proći će kao Ivanović. Ja svakako, pošto sam bio komandant jedne jedinice, ne bih gospodi iz kancelarije pravio posao da moraju da mi obezbeđuju pravnu pomoć. Ali ovde ima gospode koja se danas javila, koja može, neki se čak žale da retko idu u Prištinu, drugi sede u kafićima i sa nekim kulturnim Albancima razgovaraju na engleskom jeziku. 2007. godine kada je donošena rezolucija, ja sam rekao, nikada se pitanje Kosova i Metohije neće moći rešiti bez direktnih razgovora Srba i Šiptara. Ali tih razgovora nikada nije bilo. I dokle god Albanci imaju svoje sponzore i mentore, zašto bi oni pregovarali sa nama Srbima? Oni samo predstavljaju svoje zahteve i imaju cilj isti danas kao 1877. 8. godine. Oni rade dugoročno, a kod nas ovde se radi od danas do sutra. I kaže se, odgovoran pristup Beograda prema pregovorima u Briselu i prema pregovorima sa EU. To je
Ja to sebi dozvoljavam da kažem i to je moj stav. To je neodgovoran odnos prema narodu u zaštiti državnih interesa. Danas smo isto čuli, Priština nije kooperativna. Srbija se hvali kooperativnošću i što je najgore, još je tapšu zbog te kooperativnosti po ramenu. Priština zna šta hoće i korak po korak to što hoće postiže. Naravno, jasno je da to ne može sama, to je uz pomoć EU i drugih faktora. Naši pregovarači s vremena na vreme izjadaju nam se preko medija kako eto nije lako u Briselu jer oni drugi iz Evropske unije su na strani Šiptara. Isto danas smo čuli, kaže, Priština je neodgovorna, Srbija je odgovorna, Srbija je konstruktivna u dijalogu, Srbija je kooperativna. Ali Srbija nije ostvarila ni jedan benefit ni za Srbiju, ni za Srbe na Kosovu i Metohiji. I opet da napomenem onim koji kažu mi u pregovorima se borimo da olakšamo život Srbima na Kosovu i Metohiji, jer ti Kosovo i Metohiju već posmatraju kao državu, a ovde neko danas od mojih kolega reče i upita u stvari, jel su li Srbi na Kosovu i Metohiji srpska dijaspora? Ti ljudi razmišljaju na taj način. Iz ovoga današnjeg izveštaja čuo sam i to mi je praktično potvrđeno ono što sam i bez toga znao, a to je da u ovim pregovorima nismo, gospodo, ostvarili ništa što smo želeli. Da su u stvari ovi pregovori naši samo poraz do poraza.